Bila je 5 dana u zatvoru, radila na crno. Danas je u emisiji na Pink televiziji gostovala majka aktorne zadrugarke Aleksandra Nikolić, Slovenka Lundnis. Aleksandrina majka je otkrila da je zadrugarka imala velikih zdravstvenih problema kada je bila mala, da je oca upoznala sa 12 godina. Aleks je moje dete, ona je imala zdravstvenih problema. Od njenih 8 do 14 godina to su bile teške muke i za mene i za nju. Imala je problema sa plućima. Njoj noću pozli, odvede me kod lekara, a njoj budu dobri rezultati krvi. Ja sam stavljala po 3 jastuka ispod glave mog deteta, a to su bili najjači mogući lekovi, po 3-4 infuzije primala tako mala. Ona ni suzu jednu nije prolila. Ja sam tada bila samohrana majka i borila sam se za nju. Uvek me je pitala gde je tata, ja sam joj govorila da je na putu, tražila mi je sliku da vidi, gledala ga je tužno. Upoznala ga je kada je imala 12 godina, bio je odsutan iz njegovih razloga. Morala sam da radim, da je lečim, sve je bilo na meni. Na kraju sam se ja razbolela, otkazali su mi svi organi, spričala je Slovenka. Ona je otkrila i da je zbog njene bolesti Aleksandra napustila fakultet i otišla u inostranstvo da radi. Ona je upisala fakultet, ali ga je morala napustiti zbog mene, otišla je da radi, moji lekovi su bili jako skupi. Radila je prvo u Austriji sa svojih 18 godina, ja nisam ni spavala, ni jela, otišla mi dete u beli svet. Posle toga je otišla u Nemačku kod mojih sestara. Čim ideš van da radiš, ljudi misle da ili se baviš već znate kojim poslom, ili si isto to samo na blaži način, navela je ona. Tad imala problem sa policijom, bila je 5 dana u zatvoru, radila na crno. Nisu joj dali da se tušira, rekla Aleksandrina, najbolja drugarica. Slovenka je prokomentarisala Aleksandrinu novu ljubav iz zadruge Filipa Carata i nije krila koliko je ogorčena zbog njene veze.